Amadeus i Tony Montana izlaze na Megdan. Tony, može jedna izjava vaše? Pa samo ću vam kazati jednu stvar. Rambo fantastično peva, ali večeras peva zadnju Labudovu. Tony! Aha. Ja ću suditi pošteno, naravno, i neka pobedi onaj koji je gori. A će to biti prava borba ili? Pa verovali, ja ne znam da li su se oni dogovorili da fingiraju ili da se biju. U svakom slučaju, mene to neće da zanima, vidjet ćemo svi šta će biti. Thank you.
Tri runde su iscrpile naše borce. U prvoj rundi nešto bolji je bio Rambo. Druga je nerešena, a treća runda pripala je Toni. Sudijska odluka bez sumnje je pravilna. Nema ni pobednika, ni poražena. Početak borbe nije bio baš najbolji za nas. A fora je u tome što mi ništa što nismo bokseri prvo pod broj jedan. Nego je to normalno jedan spektakl i ovo je sve bilo za narod. Mislim da je se ide na nešto mnogo gore i vrlo glupo, se mi znamo i sa estrade. Ali muške je bila borba, ipak. Ali muške da je bilo jeste. Ubi me budala! Ambuzama, bilo je... Ubi me budala! Na kraju je bilo gusto, bilo je... Bila, mora mi da je bila žena runda. Evo, vodim glavu! Toni je odličan borac. Idemo. Sudija, molim vas, sredika. Za mene je ovo nerešeno. Samim tim kad su izašli na ring, oni su pokazali da su borci. Toni je bio srčaniji, ali ovaj ga je držao distanci i revanš sledi. Tačno!